Katarina, za početak sve čestitke na tituli đaka generacije. To nije uopšte mala stvar, a kakva su tvoja razmišljenja i osjećanja povodom toga? Hvala puno na čestitkama. Ja sam naravno presresna, drugovi i drugarice čestitaju, roditelji su ponosni. Sve u svemu... Velika stvar. Kako je, koliko je truda trebalo uopšte rada da bi se to postiglo? Siguran sam da nije bilo lako. Pa, u principu nije bilo lako, trebalo je dosta učenja. Naravno, takmičenja su dosta značila za đake generacije. Jedno od takmičenja koje je bilo najbitnije jeste iz principa ekonomije, na republičkom takmičenju gde sam osvojila. U kojoj godini si osvojila to drugo mesto? U četvrtoj godini. Sada nam objasni kako je to uticalo na tvoj upis na fakultet i na koji fakultet uopšte, mada je jasno kada si već u ekonomskoj školi. Pa to je značilo da ne polažem prijemni ispit za ekonomski fakultet i juče sam zvanično upisala ekonomski fakultet u Beogradu. Sve čestitke na tome. Kako si usklađivala slobodno vreme sa svim obavezama koje si imala u školi, njih svakako nije bilo malo? Pa, uspela sam nekako da uklopim sve. Nešto što sam radila van škole jeste balet i to je nešto što je obeležilo. To te je ispunjavalo. Možemo to slobodno da nazovemo i tvojim hobijem. Kakva su očekivanja od Beograda? Svi kažu u početku Beograd zna da bude težak za početak. Da li ti tako misliš? Šta očekuješ? Pa, malo me možda plaši negdje to, ali nadam se da će sve to da se vremenom slegne i da sve bude. Veruj mi da neće biti problema i hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Hvala.